Konačna odluka Beogradskog privrednog apelacionog suda uručena je bugarskoj kompaniji 21. oktobra, a povraćaj imovine zvanično je obavljen u sredu popodne. U rukovodstvu koje zastupa bugarskog vlasnika Stefana Stefanova tvrde da je zbog ove gotovo dvomesečne zabrane naneta šteta koja se meri desetinama miliona dinara, te da više neće gubiti ni dana. Mi smo već ušli u pivaru, snimili smo situaciju i odmah krećemo dalje. Verovatno već od 1. novembra radnici nastavljaju remont pogona i sanaciju i nadamo se da će, bez obzira na sve, naši planovi koje smo zacrtali biti ostvareni, izjavio je Nikola Karanović, zakonski zastupnik kapitala i direktor Niške pivare. Sredinom prošle nedelje održano je maratonsko ročište od 6 sati, gde se u Privrednom sudu raspravljalo o poništenju prodaje nekadašnjeg giganta u proizvodnji piva, a po tužbi kompanije Lus Investment, koja tvrdi da je kao zainteresovana strana u tom procesu bila oštećena. U kapitalnim projektima ističu da ih proces i iščekivanje presude neće omesti.